po tradiciji vaša uskršnja poruka našim ljudima, Piroćancima? Ja bih zaista želeo da svi Piroćanci budu živo, zdravo i veselo, da se okupljaju oko svoje porodice sa svojim prijateljima, da lepo provedu ove vaskršnje praznike. Proleće, budi se energija, neka se i kod njih probudi radost. A kad prođe Uskrs, da ne zaboravimo ove poruke i sve ovo što smo sada doživeli? Nadam se da nećemo. Mi živimo tako i tako nam se čini mi se i vraća dobrim. Hvala i neka vam je srećan praznik. Hvala i vama.